Poštovani gledalci, ovaj medijski sadržaj realizuje se u okviru projekta Od prošlosti do budućnosti 195 godina obrazovanja u Lapovu. Sufinansira ga opština Lapovo i gradski portal 034 iz Topole. U srednjoj školi u Lapovu vrlo aktivno funkcioniše učenički parlament i proteklih godina, ali i ove školske godine uključeni su u brojne aktivnosti. Šta je sve realizovano u prethodnom periodu, kakvi su planovi do kraja ove kalendarske, odnosno školske godine? Razgovaram sa mojim sagovornicima, tu su Jovana i Tijana. Jovana, ajmo najpre da kažemo nešto o učeničkom parlamentu, ti si maturant ove škole. Pa jesam, mi u ovoj školi 4 godine smo predsjednici parlamenta, pa naš parlament se sastoji iz učenika svih razreda, pa naš planovi jesu da se aktiviramo, da podignemo školu na još veći nivo, da učestvujemo u raznim humanitarnim akcijama i da jednostavno da se đaci u ovoj školi osjećaju prijatno i da im bude lepo. Evo da čujemo Tijanu, ali tako? Reci nam za ove 4 godine šta je učenički parlament radio, kakve su to akcije sprovedene? Pa generalno gledamo najviše da se maksimalno poboljša odnos između profesora i učenika. Jako retko se desi da bude neki problem, ali uvek se to na najbolji način i sankcioniše i sve pažljivo gledamo i biramo i stvarno... Kaži mi, da li je bilo nekih akcija u kojima ste vas dve direktno učestvovale onako na neki način? Da li je bilo neko prikupljanje neke pomoći? Da li je bilo organizovanje nekih događaja? Pa da, sad skoro jedan dečko iz Batočine, za njega se prikupljao novac i to je sve išlo preko nas. Mi smo predsjednici, sad smo maturantkinje i pa dobro. Skupili smo dobru količinu i uspeli smo svu decu da aktiviramo i da svi pomognemo da se to realizuje. Takođe, imali smo dosta bazara na koje su deca imala svu maštu i kreativnost da prodaju šta god su oni želeli. I kao i svake godine organizujemo kao malu žurkicu gde u holu škole kitimo jelku i pravimo jedni drugima paketiće. Vi sada polako završavate školovanje u srednjoj školi u Lapovu, pa svoje predsedovanje prepuštate mlađima. Imate li dostojne naslednike? Pa naravno da imamo, mislim i kad oni odu biće dobrih naslednika. Učenički parlament je zapravo pre otprilike 2 godine, čini mi se, osnovao jednu kompaniju koja je osvojila 3. mesto u Srbiji, pa evo da malo nešto kažem i o tome. Pa to je učenik ove bivše škole Dušan Radosavljević koji je izrazio svoju želju i napisao svoja iskustva kako mu je bilo tokom ovih 4 godine. Evo da čujemo, on je poslao jedno pismo, pa evo prepustio je svojim mlađim drugaricama da to i nama kažu kako je bilo. Kada pogledam unazad na svoje školovanje u Lapovu, ne vidim samo učionice i ocene, već mesto gde su moje ideje dobile krila. Srednja škola u Lapovu pružila mi je mnogo više od teorijskog znanja. Pružila mi je prostor da se pokažem kroz praktičan rad i preduzetništvo. Upravo ovde je nastala učenička kompanija Medi Candy, projekat koji mi je otvorio vrata ka ekonomiji i ličnom razvoju. Zahvaljujući podršci profesora koji su ujedno bili i mentori, naučio sam da prepreke pretvaram u šanse. Lapovo je idealna sredina za mlade ljude koji omogućavaju direktnu komunikaciju, posvećena svakom učeniku i podstiče inicijativu koja u velikim gradovima često se gubi. Budućim srednjoškolicima preporučujem da ne biraju školu samo po imenu, već po mogućnostima koje im nudi da izgrade sebe. Upisom u ovu školu dobijate priliku da od prvog dana radite na realnim projektima i razvijate veštine koje će vas izdvojiti na tržištu rada. Ja svoju prvu poslovnu pobedu izvojevao sam upravo ovde, u Lapovu. Iskoristite resurse koji su pred vama i budite generacija koja će naše mesto učiniti centrom novih ideja.
Eto, to je poruka bivšeg učenika ove škole, a polako se i vi opraštate od ove škole. Da li ćete i vas dve na neki način poslati jednu takvu poruku vašim drugovima koji su sada i koji će tek upisati školu? Hoćemo zato što nas dve smo takođe takmičarke koje možemo da iz iskustva da kažemo da ova škola pruži jako dobra takmičenja gde vi možete svoje znanje da steknete i bit ćete svakako nagrađeni, bili prvo mesto ili bili treće mesto. Takođe, ova škola ima savremene smerove, finansijsko-računovodstveni smer koji vam pruža da se upoznate kroz računovodstvo, kroz poslovanje i kroz generalnu ekonomiju, kao i IT smer koji promoviše programiranje i možete raditi na kompjuterima najnovijim.